Sada ćemo Belmi napraviti jednu malu spačku. Znači, zvaćemo Antoniju Blače, a zapravo ne zovemo Antoniju Blače, nego zovemo našeg glumca Damira koji će biti s druge strane telefona. Belma će najvjerojatnije misliti da je to suprug od Antonije, pa ćemo vidjeti kako Belma na sve to reagira. Ajmo. Belma, evo, idemo zvat tvoju bivšu kolegicu s RTL-a. Da, Antoniju Blače, malo ćemo ju priupitati da li mi može pomoći da se vratim na ekran. Na ekran da se vrati, ako joj neće pomoć Antonija da se vrati na ekran, ja ću pomoć Belmi da se vrati na ekran, porno ekran. Porno, pa bilo koji ekran je dobar. Bilo koji ekran je, tako. Ja ću biti režiser. Halo. Halo, dobar dan, ja se ispričavam na smeti, trebala bi Antoniju Blače. O, poštovanje, dobar dan. Dobar dan. Belma Ona Džomba. Ona se trenutno kupa. Oprostite. Koje? Halo, Belma Džomba pri telefonu, imala bi ju nešto zapitat, pa ako bi ju mogla dobiti na telefon. A ona ti se trenutno kupa, naš. Aha, dobro, pa ću pokušat malo A, kasnije, jel može? Problema, pa on... Halo. Halo. Hoću pokušat malo kasnije. Ma ne treba, evo, čekaj da vidim, ono, čekaj sekundu. Može, hvala. Ako može priča, čekaj sekundu. Može. Antonija? Halo? A joj, nešto se svađamo tu, pa kužiš, mi baš bajno. Pa dobro, inače, kako si ti? Pa dobro, super, ma nema veze, ja sam nju nešto htjela poslovno pitat, pa mislila sam ako možda ima vremena, ali ako ste u svađi, ništa, bože moj. Kad vi to dobro, riješite, ću ja nazvat. Sve ima, evo te, a? A s kim pričam ja? Hrvoj. A ti si Hrvoje? E, pa kažem ti, ono, kuviš, nešto je nervozna zbog ovog projekta koji što se dešava sa televiziji RTL. Aha, da. Ne znam da li gledaš ili... Ma ne gledam, ne, pričam je nešto Mirza jer su se vidjeli, pa onda sve znam. Ma znam, rade nešto skupa, pa on, ali, evo, kažem, nije baš bajno, viš da mi neće ni vrata otvoriti, ono. Ma daj, nemoj mi reći. Kako je kod tebe? Kod mene dobro, još ovaj otvara vrata za sada. Još otvara vrata. Još otvara. Pa da, s obzirom na pazi, mi nemamo ni djece, ni ništa. Ono. Pa dobro, imate psa, to je slično. A kod tebe dobro, a? Odlično, ne može bolje. Još uvijek si onako lijepa i sve, a? Pa ne znam, trebao bi vidjeti da procijeniš. Pa dobro, ne znam, mislim, znaš kako se kaže, on... Hoćeš da pošaljem kakvu sliku? Kako? Kažem da si uvijek bila najzgodnija na RTL-u voditeljica. Čekaj, šta i pored Antonije? Ma šta će s njom, kuviš? Ona je već ovako i onako, ono, kad si u braku, onda ti to više ne gledaš, to je tako, znaš. Da, pa znam, tako meni i Mirza isto govori. Šta kaže on? Pa ništa, da mu nisam više napeta i tako. Ma ja. A šta ćeš? Ništa. Dobro, morate se truditi. Pa moramo se truditi. Nego nešto, neće sam prolaziti u rijeku. A kad ćeš dolaziti? Daj da iskoordiniramo nešto dok su oni na ovom putovanju. Mogli bi, ja. Šta su sad rekli, kad idu? Ja imam neke trendove. Ali dobro, ovako ja se s njima dogovorim za za spavanje, a on... Pa znaš šta, ti lijepo zapiši ovaj broj, pa... Šta biš ti? Halo? Halo. Slušaj, majku ti tvoju... Halo. Da ti... Slušaj me! Halo. Na telefonu je Damir. Nikakav Hrvoje. Znaš, Belma. Koji Damir? Znači, Damir, halo, naš kolega, koji nema veze sa Antonijom Blače i nije joj ni muž, ni ništa drugo. Znači, mene si ovdje našao. Znači, on nema veze sa Antonijom, nije ni Hrvoje, ni ništa, nisu Antonija Blače i Hrvoje posvađani. Halo! E, Damire, hvala ti lijepa, hvala. Riješi to s Antonijom i, majko, i to je to. Čuješ? Ajde! Damir, tvoj Damir. Da, da. Čekaj, je. Damir umer. A Damir umer. Pa Damire, pa kako možeš?
Pa evo vidiš, to su kako navuk... možeš jednu... Majku, kraljicu, ženu... Dojlju navlačit na tanak led. Kako možeš? O navlačenju ćemo kasnije. Kad, Damire, hvala ti, Bog, Damire, Bog! Ti je bilo čudno šta, ne? Ma, nisam se čula sa Hrvojem nikad. Ne znam u glas, ali malo mi se čini ono pre nježan za onog robusnog čovjeka. Eto, Hrvoje, hvala ti, hvala Antonija. Iznenadila me iskrenost, moram priznati. Da, da.